prazan papir sa svojim potpisom. Ali... Noticing that you have an anteater with you, Mr. Ovo je fitness doručaka, fitness sa slaninom. Ove su jele slaninu, kaže, ove su jele slaninu. Kilograma karfiola i svi su pričali o tome. Ćao ljudi, dobrodošli u novi video, u vlog, idemo na more. Ja sam se sad spakovala, još sam uvijek u bademantilu kući. Sad ću vam pokažem moj ogroman kofer. Mislim, kofer je otprilike te veličine da ja mogu Freju da spakujem od njega i da nosim na more. Inače, idemo kušetom, idemo vozom i tako ja ću da vlogujem što više i da vas vodim na more sa mnom. Ovo je moj ogroman kofer. Vidjet ćete ga na stanici, inače u stanu mi je opšti haos, tako da ja neću snimati okolinu sem ovog ogromnog kofera. Svake godine nosim blok za skiciranje i ono nešto malo skiciram, ali više koristim hemijski da Borku crtam gluposti na leđima. Ja mu nacrtam sirene i to one Barbie sirene. S tim Barbie sirenama ulazi u vodu svake godine. Ali fora je u tome što on ne zna što sam mu ja nacrtala na leđima i on misli da je super cool. Ona kao, mislim da će ove godine i Barbike da mu crtam na leđima sa hemijskom. Već tako mučenik dolazi u vodu. Inače sam spakovala skican blok. Nadam se da ću nešto i da skiciram na moru, mada teška priča. Može se skicirati na plaži. Obično nosim hemijski da žvaljam Borku po leđima. To je. Svako more je takvo. Počnem da radim, ja skidam muziku za put i kao što vidite ovdje ima električnog orgazma, Zostera, ovo je playlista za put. I samo još da kažem, znači uzeli smo preko Bookinga neki stan u centru bara. Znači električni orgazam je pre 4 sata izbacio novu pesmu sa Anicom Dobrom, dobra stvar. Poslušajte, I like this. Ja sam sad sela i da radim pre puta. Ja ću ovaj vlog da mešam, malo pričam o Salvador Daliju. I ja sam sad sela da radim, pošto ja radim u kanadskoj vremenskoj zoni. Znači, radim danas ću da radim nešto kraće, radit ću od 5 do 10, a vozim u 11. Spakovala sam se, Borko dolazi sa posla on radi do 8. Ja radim inače za kanadsku marketing agenciju koja se nalazi u Torontu. Javila sam sad i svoj novi video i to smo završili. Ja snimam vlog. Hoćeš da učestvuješ? Neću. Kakav vlog? Šta ti je vlog? Vlog je, sad što sam ja ponovo najosnovniji. Poleti kuće, od kofer radim da noći. Najosnovnije pobjela od kuće, poleti. Ne do Bog nikome, poleti. I tako je podala, ide na zimovanje.
Stančić je so cute. Moj outfit za putovanje, bela kreša i sako. Nice, inače sve je super. Pinca. Inače putovali smo Kima, da ja nisam nešto oka sklopila. Ne znam zašto. Ali dobro. Stigli, ja sam malo onako umorna. Spavala sam u vozu 3 sata. Bili smo sami u Kušetu. Bilo je cute pročeo Kušetu. Aj, kako smo se najeli i ja sam sad u parku, Borko je došao do prodavnice. Napolju duva, ja sam u Duksu koja sam putovala jer je malo hladnjikavo, ali mi smo i dalje u fazonu kupat ćemo se danas. I onda se kupamo u ovom parku, ovdje, okružena palmama. I kažem, vreme je onako pred kišu. Jana popala, ja jedno dišem, ja sam se stondirala od one hrane. Onaj sos sa pečurkama, Borko kaže da mu je falilo, ukus ovo meni je. Ljudi moj bio top i ja sam sad u fazi krevet. Počela je kiša i sad baš pada. Počela je kiša, ja sam na terasi. Salvador Dali je bio mini prodigy. Prvi rad koji je uradio su neke višnje. Toliko su bile realistične da je on stavljao crve. Da bi bio još veći realist. Salvador Dali. Dali je ludak ili marketinški genije. Otkrićemo u ovom videu. Također ja ću da nabrojim par suludih činjenica o Salvador Daliju koji su jako šokantne i koji su činili njegove marketinške trikove. Ušej. Styling. Sad se vraćamo, kupili smo večeru. Ja sam u jakni. Duo me vetar i nemam naočare za sunce. Ali evo malo para. Nadam se da će se biti naše vremena. Evo ga, on ide preko polja. Juri papagaja. Dobar jutar. Dobrodošli u drugi dan vloga i ja sam u svom zeka bademantil, malo sam nosila bademantil i super što sam ga nosila što mi nešto je bilo priliče hladno, valjda nakupila sam se hladnoće od ovog vetra i onda sam se dobro uvila i zaspali smo se već kao topovi. Prvo, činjenica, Salvador Dali nije rođen sa gomilom novca, gomilu novca je stvorio. Dali mu je Gala, njegova žena supruga koja je 10 godina starija od njega, pomogla u tome, vidjet ćemo u ovom videu. U svakom slučaju, on je shvatio da mora sebe da dobro brendira i onda da može da proda bilo šta, čak i prazan papir sa svojim potpisom. Znači, istisnemo kremu za sunčanje. Prvo ću ja se maskam. I evo neke činjenice o Salvador Daliju. Je bio poznat po tome kako je šokirao javnost sa mravojedima. Dali je bio poznat po tome kako je šokirao javnost sa mravojedima. Mravojede bi dovodio
u studije na snimanje emisija. To je početak televizije, svi su bili šokirani. Takođe išao bi u restorane elitne i takođe vodio Mravojeda na povodcu. Takođe ljudi su bili šokirani. Sad zamislite, dovoljno je tih 50 ljudi koji se pojave u tom restoranu da pričaju kasnije kako je bila neka budala i dovela Mravojeda. Jednoj gospođi koja je verovatno tad bila neki influencer u krilo i svi su bili šokirani. Znači, on je sve poredio sa Charlie Chaplin, čak je rekao da je bolji umetnik od Charlie Chaplina. Salvador Dali je šetao Mravojeda kroz ulice Njujorka. Još jedna činjenica, Salvador Dali je znao Walt Disneya, pravili su zajedno jedan animirani film koji nije objavljen, ali skorije vrijeme je taj film završen, baš je morski. Možete ga pogledati, ostavit ću link. Sad smo naneli korak. Ovo je fitness danas. Kako su? Dakle, da smo na fitness doručku, a fitness doručak je fitness slaninovica za 3 jaja i dosta trapista i kao 5000 kalorija u tanjiru. Ali u meni je upisalo da je fitness. I tako, sad uživamo i mnogo je lep dan. Sad ćemo skupamo. Inače, ovdje je sve debelo. I vrapci, i golubovi, i lutalice. Sve je debelo. Svi zadamo da svi jedu fitness doručak. Evo je vrabac. Gdje si, drugar? Gdje si? O, baš ti si baš gladan. Samo ti kažem, to ti je fitness doručak. Bole tebe ovo. Ti to mažnjavaš. Ko zmaj. Hello. Ovo je fitness doručak, a fitness sa slažem. Bukvalno. Ovdje ne free. Ja mislim da tvoj doručak izgleda više dijetalno nego moj. Hoćeš da se zamenimo? Neću. Joj, fitness. Druže, fitness 3000 kalorija, fitness, ono. Ali bukvalno, provali taj tvoj. Sve sa slaninom, kao fitness slanina. Sad smo na plaži. Borko pokušava da se kupa, ja sam obula moje papučice. Ali ovo kod Kineza ne funkcioniše, ovo možda za vodu malo dublaže kamenčiće, ali nije nešto. Sunce sija, lep dan, ali ja sam ipak u jaši na plaži. Zato što malo je dugo, realno, sad ću ukupaći ja u vodu. Sad pitanje je da li je bio narcis i egocentrik, verovatno je imao neki mali poremećaj ličnosti ili poremećaj ličnosti, ali to ne smanjuje njegovu virtuoznost slikanja. U slikanju je bio izvrstan umetnik, ali je shvatio da ako bude samo slikao umreće gladan, da mora da se ozbiljno bavi marketingom i Gala, njegova žena, mu je radila PR. Također bio je fasciniran jajima, voleo je da kotrlja jaja, voleo je da vozi limuzinu za kojom se kotrljaju jaja, voleo je također limuzinu da napuni za 500 kg karfiola i da prođe kroz određeni deo Pariza. Naravno da su svi bili šokirani kada vide limuzinu sa 500 kg karfiola i svi su pričali o tome i to je također marketinški boost. Međutim, u jednom trenutku je preterao s tim marketingom, pa je na jedno predavanje došao u ronilačkom modelu, ono starom ronilačkom modelu. U jednoj ruci imao štap za bilijar, u drugoj ruci je šetao 2 hrta i on je pokušavao da priča, međutim, to ronilačko delo nije imalo dovoljno vazduha i on je zamalo se nije ugušio. Srećom mlataro i rukama, tako su skontali da je ostao bez vazduha. To je bilo malo rizično, ali opet shvatite da je on prečetnik i Marine Abramović i shvatio je da je performans jako bitan u samom pravljenju marketinga. Zamislite Salvador Dalija da sad ima YouTube kanal ili Instagram, šta bi on sad radio? Kakve bi marketinške trikove pokušavao i da li bi pokušao da... Borko se buni što ja snimam.
što mogu ja kaže smaram, a to ja ga neću snimati. Kaže da ja nikad neću biti fitness, zato što ne džipam u stilu muzike ovako. Ove su jele slaninu, kaže, ove su jele slaninu. Ne, ove ko vrapci se sklanjaju sad. Georgijevo, na 4 puta zoom. Vidiš da je zemlja ravna. Možete bar počuti. Ja sam ova zala